Ivana su mesnate HBK Gamingu. Ja i vaš dobro poznati prasac, moj brat Mate, ovdje sa menom otvarat ćemo. Mate, javi se za rokće ljudima ovdje. Za rokće? Nemo me tuć, kretenu, debeli. Uglavnom, retardiran si. Kupovat ćemo sad gold packove, dva peka ja, dva peka Mate, to kako vam ide samo reći. Da nas kratim priču ovdje. Ajde, seriji, otvaraj. Jebo, to ću objasniti ovima koji ne znaju, kreteno glup. Znači, ovako, kupit ćemo ove 7,5 keka, Tim Cahill je na naslovu. Ja i uglavnom mogu dobiti inform, to su momče, aj koga jebe, neću vam srati. Ako se stane deraz, znači da je dobro. I da ima koga ćemo dobiti. Što tebe boli kurac? David Vilja! Lagano! On vridi nešto, no? Ali ne, dragi. Koliko će? 6, 7, 8? Quicksell. Quicksell, pa... Ali imam dupu, nemoj se kreteno dera. Ajde, serije, otvara, daj malo... Čekaj, nek stavi novu kuju na transfer listu. Stanford Bridge sam dobio! Čeva, čeras neću moći zaspati da ga Stanford Bridge. A koga vele, ajde, šta je prašćeni debeli. I dva neka debila. Ne tuci me kretenu debeli. Odjebi, ne digraj me. Ajde, daj ovo mene sad. Pa čekaj, viš da sprema njebog. Možda jedan put sprema. Neću, jel, ne znam koji je botun, ali šta neka quick sell, pa šta, onda bi se propuca. Sad ja otvoram drugi pack, sad je El Sharavi, dobro smo počeli, dobili smo Davida Vilju, ajme. Ajde, znaš, dobi nekoga 77. To se već reka prvi put. Amo, daj nekoga dobrog, aj. Daj nekoga dobrog. Muči debeli. Pa to! Da, šta je ovo? Pa to! Lukaku, dobar! Skrivena kamera negdje, šta je ovo? Pa ovo je nemoguće, dobro smo krenuli. Sad će svaka dan debelome, on će sad sve zasra. Ovo je te dobiti Rakitića inform. Je, dobijem li inform, bok te ja trčat ću gol po... Evo, obećaj, dobijem li inform. Trčat ću mudantama gol po kvartu. Kao to mudantama gol? Trča gol i će trčati mudantama? U mudantama. Tako reći. E, ne smijemo cenzurirat veliku kubascu. Jemu što priča, vamčić. Aj, prašćina debi. Evo sad će prasa. Znači x prašćina, ali ti jas? Ja znam. Ne tuci me, krme glupo. Pogledaj prasa. Prašćino, ne tuci me, x jebem te bolest, najde. Šta prasa, eto prasa sam reka, ne digne me prašćino, gledaj koga smo dobili. Ne tuci me. Šuti. Da, gledaj sad inform. Ništa, neki papa, kaj. Kocka, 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 aj. Da ima dupli koje kreteno samo. Opet balon ovi, kocka. Šta sad? Daj ja ću to vamo, daj vamo krete! Quick sell aj sve. Je, kako si? Hajde da li. Evo ga. Eto daj vam mene će učeo. Čekaj. Moram sve kocku po kocku. Debilu jedan. Ajde prase debele, evo ti. Daj me tako pa... Eto prase, nazvaj te još prase, evo. Koja ćeš boli? Otvaraj pekove, aj. Jebot. Prašnjeno. Ajde, a šta ti smo nazvao debilom? Evo, debilom. Koga smo dobili, ajde da vidim. Šamak, on sve botove, neš nijednoga više otvorit. Šta fali šamaku jebote? Fali šta ne vridi. Kako? Ja dva paka, pa to i Vilja, a on dva paka, niko i ništa. Ne, sad da bi još gore od igrača. Daj, makni se čaj. Evo šta kladite. Debilo, ja. Fabio, može. Neš ti njega. Pogledaj, pejca, 77. Na Gatomo. Evo, tele, mene što sere. Debil, jedan glavati. Mama Falcao, jedan. Debil, jedan. Bad Štube. Ja već mislim da si neš fajn šta igra. Kad se ovo pogleda, daj vam. Ma djebi? Daj vam. Ma djebi. Ja, tri ti jednog, aj vozi. Makni se, ča. Da, o. Ja dobivam sve, ti ne možeš dobiti nikoga. Je, vidim koga zove. Ajde, pasu jedan. Ja dobijam šamaka, jebote. Sve kako je dobar jedan Crystal Palace. Znaš, šta seriš? Ne, mamo. Ali seri me, Ger, on vidi 3000 majmune. Volim me, ćeš sad jedan bolje od toga, ne, mamo. Makni se. Da, mamo, sve mene otvarat, jedan pak. Pa otvorit ćeš. Da, mamo, znam nijedan s tim baratit. Nijaš ti pojma, sin. Ti znaš. Gledajte rezultat gore, 143 naprema 123. Ajde, debeli. Daj vamo. Daj vamo. Mogi želi. Ne isam. Da. Ali bule vodi. Remy, dupli. Adriano, ništa. Njega na transfer listu ćemo stavit.
Sve te simke. Te simke. Židovi. Židovi. Bender. Još dva pak. Ajmo. Milito. Milita sam dobio. Ovi mi je dupli. Evo Kim Jong-un. Ovi mi je dupli. Ovo je duhovni, on je vođa. Vođa Kine. Koreje. Ali ja i ovoga. Pam piva. Oproći ja to sve ne boj. Ajmo. Bum. Jean Moutinho. Coutinho. Moutinho. Moto, jo, ću tvoj... Iz paleti, on isto vredi 2000 coinsa. Aj. Jo, ću tvoj sve, jo. On otvorio dva paka, nisam ti dobija šamaka, jo. Najbolji igrač u Englesu. Da se sad isplati. 1 od 5, uzmi na sebe. Neće, nego ću kupio 7 i pa, pa ću poslije snimiti opet. Neće. Eto ga, to je za sada to, poslije kad skupim coinsa. Snimit ćemo i još jedan i to je to. Nisam dobio nikoga informa, sam dobio jako dobre igrače dok je Mate zasra sve, vidite da je on sama, kako kažemo, bad juju, nesreća. To je to do tada. Mi smo te HBK Gaming, bro vs bro. Mate vas pozdravlja. Eto ga, hajde, vidimo se. I evo nas nazad, skupio sam 7500 coinsa još. Sad ćemo otvoriti za sad još jedan pack. Neki Kinez. Kosovki je na peku, da vidimo ko će biti. Zasreću sam rutni amo. Rami. A ja sam fenomenalno, ja to varam fenomenalno. Pak ove razlike od brata Degena, o, a šta će krete. Reed. Barkos. A dobra je. Može, neće poželi na ovo. To je bilo to do sada, eto ga, do idućeg puta, vidimo se i uživajte.